Kazanova u tom trenutku piše o Veneciji, oni, znači, kavaljeri, u najboljem slučaju u neki nokšir vrše nuždu i onda prospu kroz prozor na ulicu. Znači, možete zamisliti kako je to, ili na ulici si, to je to. Nema, najnormalnija je to stvar bila. Zamislite danas sa svim ovim kupljenjem, što mi je jako, uopšte tu ideju jako podržavam, kupljenjem psećih izmeta na ulici kesom. Zamislite kad se ljudski izmeti nisu kupili sa ulice. Koliko je to nama uopšte ideja strana. Strašna i strašna. Ili ideja Dvora Luje 14. da se niko ne kupa. On se okupao dva puta u životu. Oni su baš bili jebote, Sodoma i Gomora. Do duše, mi možemo da zamislimo taj smrad. Nama je to... Nama je to vi to da imamo fancy špice sa cipele. Samo se, izvinjam se. Odrastao sam kao punker. Kao pozdrav za Luja. Dakle, vrlo mi je poznat koncept. I bio sam ono u tur kombijima sa skaterima i punkerima. Čekaj, koliko se ono, ništa, in a row nisi okupao jedan u životu? Koliko je najduže se niste istoširali? Pa, ne znam. Pucaj puško. Ne znam, sad ću ti reći. Ako ne računamo da sam na moru. To ne računamo. Ma nešto, a što da ne računamo? Pa zašto se na moru se okupaš u moru? Pa tako je, razumiješ. Dobro, ali ne koristiš, mislim, znači, ono, nema slatke vode, nemaš ti tu sad ono... Pa ja volim so da me ono reži da... To vidim po svom brendu. Nemaš sapun, nemaš ništa, sve se računa, evo. Znaš, ne, a, okej, okay. Se uopšte nisam okupao, da mogu sad da se setim, sad ne, možda i duže ima, ali ne mogu da tvrdim. Ali sećaš se čega? Ali ono čega se pouzdano sećam jeste kada sam bio na kursu Gorske službe spasavanja, recimo 10 dana se nisam okupao. Je li to koncept bio radionica neki? Pa ne, nije bio koncept, imaš ti tuš. Ja sam prosto izabrao tako da se ne kupao. Ali je kurs toliko naporan da ti svaku sekundu slobodno koju imaš spavaš. Nema ono, ne pada ti na pamet da se tuširaš. A znate da se Vivian Westwood se ne kupa? Ne. Da, ne kupa se jednomesečno, jer je ona, ali ona je svesno odlučila da koncept kupanja je zapravo nov koncept i nije dobar. I ovaj, to u Britaniji kažu da su oni malo čaknuti, moj omiljeni novinar Ben Fogel, koji radi na onom BBC Earthu, vodi Into the Wild emisiju koja je super, on recimo i cela njegova porodica 7-8 godina ne koriste sapun. Oni se kupaju, ali bez sapuna. E, znam nekoliko takvih ljudi. Da, i onda zapravo kažu da ti, on baš i detaljno se jednom se vratio u live-u, Marko, kao ti, samo nije pekao kolače, nego je pričao o kupanju, on kaže da uopšte nemaju miris, on kaže da znate, mi ne smrdimo, nego samo su, ne znam, isprobao to kad je video negde kad je išao u divljinu, ne znam kako, oni se kupaju vodom, ali ne koriste sapun. Da. I da zapravo posle određenog perioda adaptacije koje traje 2-3 meseca, ti zapravo prestaneš da... Mirišeš. Da, vonjaš. Ti ga neutrališeš. U stvari, tim veštačkim sredstvima, sapunima, površinski aktivnim materijama, svoj organizam iritiraš. Potičeš, da, onda, ona, da lučiš. Kada to samo vodom radiš, onda to se svede na... Jer ti kad odeš, recimo, kad ti pogledaš samo 100 godina unazad, koliko često su se ljudi kupali na selu. Ovi što su nosili vunene džempere. Marko se nije okupao ni jednom. Pa da, ali ti ljudi, ali ti kad odeš i danas na to neko selo u brdo, gde se ljudi ne kupaju po 10-15 dana, ti ljudi nikad ne mirišu lošo. Ali ja mislim da to oni nisu izabrali da se ne kupaju, nego da prosto nemaju... Meni se dešavalo da se ne kupam i duže nemaju, od 10-15 dana. I ja ne smrdim tom prilikom. Ne smrdim tom prilikom. Ko kad si gladan, ne, i pregladniš. To mi drugi kažu. Kaže, devojka, brate, ono, ne mogu da verujem kao terenga da se okupa i neće, ali pritom ono ne smrdi. Da, i kao, znaš, nema... Kao izbija me sve argumente iz ruku. Da, ne može da mi... Da mi smeta. Ne. Hoću da mi smeta, ali mi ne smeta. Da, ne može da mi zameri, jer kao... Moguće da je bilo, ono, od trenutaka kada se duže nisam kupao, ali ne mogu se setim, sad kao pouzdano ti kažem. Dobro, Kalebi, 10 je dobar odgovor. Ali, položili ste kolega. Ali kad sam odrastao, ali dok, ono, detinjstvo, celo detinjstvo sam proveo, kupali smo se jednom nedeljno. Ali ljudi, ili imate u svom okruženju one mlade, savremene roditelje? Ja sam živeo u jednom studiju koji nije imao tuš. Dobro, ti si bio primoran, nije bila stvar izbora, nego jebi ga, nisi imao uslove. Ali imaš sada gomilu nekih mladih roditelja koji ono prate koncept toga da ne kupaju bebe svaki dan, ono veče. Mislim, to je i preporuka. To sam se vrlo iznenadio kad sam gledao ženu koja je doktor i ženu koja je patronažna sestra, znači pedijatar, neonatolog, koji su bili u fazonu, nemojte kupati deca svaki dan kad se rode.
jer i oni su dali neka svoje obrazloženje, uopšte sad ne ulazim u to da li je... Bar da plakneš vodom, to su one bebe kake u pelene, to je razliveno svuda, mislim, barem speri, ništa drugo, ne možeš koristiš ništa ovaj. Mislim da, ne, pa, ja ne mogu tačno da se setim. Ne mogu da tvrdim da je to, da su pričali o tome. O kaki, nego ja mislim da je o kupanju. Da, nego sapunu, mislim da je bila priča. Ja pokušavam da se setim koliko su mi često kupali ćerku. Pazi, ne kupamo je svaki dan, to sigurno ne. Sad je ne kupamo svaki dan. Ona ima koliko, 3? 4 godine će sada, da, sad će 4. Ali, ne kupamo je svaki dan, ali... sad pokušam sjetiti kada je bila beba. Mislim da nismo je kupali. Sjećam se da je bilo, da, to je bilo, ima ona kadica, pa je, znaš, pa mora držiš i posebno kada još dok nije mogla glavu da drži, pa je kupaš, ali nije to bilo svaki dan. Da. To je bilo, ne znam, jednom u nekoliko dana, na primjer. Ali recimo, nešto. jako je zanimljivo kad pričamo o osapu. Izvini, jedino je fora bilo u najranijoj fazi, tipa kada je ono, pre nego što je otpadne pupak i to ima to čišćenje, čišćenje pupka, to mora. I kod dečaka i devojčica nije isto. Devojčice, kada vrše nuždu, moraš da ih brišeš i moraš na određen način, u određenom smeru moraš da ih brišeš. Znaš, to sam saznao, brate, kad sam dobio ćerku, nisam znao. A vrlo je logično. Pa jeste, vrlo je logično, ali ja, jeste, to ali nije nešto čemu... Ne razmišljaš o tome realno. Znači, nisam pomislio na tako nešto u ceo svoj život. Dobro, moraš i dečake, mislim, jedino, ako ih ne, ono, posebno ako ih ne obrezuješ. Mislim, ah, nisi imao toliko avantura. Ne, ubiću se, majke, ubiću se. Ne, slušaj, ja sam srećan sve dok razumem Markove fore. Kad uđemo u dimenziju da Marko baca fore, umire od smeha da ja ih ne razumem, tad smo u problemu. Da, nije, ja volim ovo da multilayer fore, pa nekad moraju se previše objašnjavaju, što opet nije dobro. To mora da se ne kupaš nekoliko dana da bi bio layering. Da. Skidaš sloj po sloj. Koliko se ti najduže nisi kupala? 2 dana. Stvarno? Da. Viš da je šmizla. Ja, boga mi jesam, ali žensko je, žensko. Izviđačima negde, da, bezvodni režim. Pritom ne pričam o tome da se tripujem, mirišem lepo, nego moj osjećaj je gadan, ono, ne mogu. Meni je super bilo, sad sam ovaj Institut za biološke istraživanja i naš biološki fakultet su izolovali neku novu vrstu probiotika koje su dobili iz onog sira iz mješine. Znate ono što se pravi u Crnoj Gori i u Hercegovini. I zapravo ta probiotska kultura je jako dobra, ne za zaustavljanje proliva, jačanje imuniteta, za šta se generalno probiotici koriste, nego snižava nivo šećera u krvi i za sve ljude koji imaju problem s insulinskom rezistencijom. Aha, je jako dobro. Top. Ali i to je bilo jako zanimljivo, mislim da će Hemofarm da pravi lek od toga, tako to je sve već inkorporirano. Šta nam se slomilo, ljudi? Nešto pade odavde. Moje igračke, ništa. Se nastavio, da. Ali je fora što su oni to zapravo samo se u tom... A prave probiotik. Probiotik prave, ali to su izolovali tu kulturu u tom malom području i oni kažu to ima veze sa mikrobiomom ruku žena koje prave taj sir. A, wow. I kad dođe u kontakt. Da, i znači i ti posle, kad gledaš koliko su bili mudri naši preci, ti kad odeš na Goliju ili na planine u Hercegovini ili u Crnoj Gori ili na Zlatibor, nije ni važno, znači imaš posebnu prostoriju gde se to pravi i tu samo ta žena ulazi koja pere ruke vodom, samo vodom i onda ona samo pravi sir. I bukvalno su oni znali da mora ti mikroorganizmi da učestvuju da bi sir bio sir, a kajmak bio kajmak od te žene i da. A pazi, jako ti je zanimljivo. Dođeš spontano do toga, sigurno. Pa dođeš spontano, dođeš godinama, tako se godinama, to radi. godinama. Pa već smo ne, pričali mi... Ne, kao ta žena je spremala, razumeš, svojim golim rukama i onda dok je prošlo, morao prođe došlo... To je tradicija, njoj je to neko objasnio. Ne, da, to su došli nekad, u nekom trenutku su došli do procesa toga. A vrlo moguće nekim čudnim proviđenjem.